Ne, ništa, kažem, u principu to je to, to me je zezdo malo zbog toga, ono, da kažem, kasnim. Nema veze, onaj, meni, ja ti hvala stvarno puno, onaj, zahvaljujem ti stvarno što si došao opet ponovo na podcast, da pokušamo sad malo da opet načinimo temu PRI, to jest nismo pokušali načiniti nikako. Ti si mene malterne predstavio tu temu slučajno, u prvom onom podcastu kad si rekao da disanje možemo povećati opseg pokreta. Meni to bilo stvarno kao prvo čudno, kao drugo me to totalno evo, naježi se odmah kad pomislim, jer je toliko volim disanje, tako da čudno svuči, volim stvarno meditaciju i to sve. I ti si meni sad dao ove vježbe neke za zagrijavanje i dao si mi vježbe neke za vježbanje hodanja. Jer PRA je u principu disanje i hodanje, je li tako? Pa uglavnom se objašnjava, znači, disanje, to jest te neke kompenzacije koje imamo kroz faze hoda. Tako da jedan deo jeste to. E sad, mislim da PRI konkretno ne preteruje s tim, ali mislim da ljudi koji koriste PRI metode da preteruju u smislu da svaka vežba koja, ne znam, se radi u teretani, da se sve to opisuje kroz taj gate site, što je po meni malo previše. Znači, kao da se sve radi zbog tog hoda, znaš. Tako da mislim da je to na neki način malo zloupotrebljeno ono što je PRI imao kao za cilj, znači ovi treneri uglavnom sa strane. Ali u principu naravno da je jedan deo toga da se to objašnjava kroz te tri faze hoda glavne koje imamo, sve to što PRI radi. Super, super. Ono, ja sad baš hoću da nekako što manje idemo u trening, ali ćemo zakačiti trening sigurno, a što više to hodanje i disanje. Jer ti si meni dao neke vježbe za, baš konkretno za hodanje, i ja sam tebe pitao, hoću ja popraviti s tim svoj hod, jer imao sam neobičan hod. Ljudi su me dosta puta ono napominjali, hodaš čudno, hodaj normalno, znaš, ali sad znam da je nemoguće doslovno nazor, malter ne, znači da, tako ja sam hodao, ja kažem ovako, to je najbolja ta reprezentacija mog, i sad kad sam ja pokušavao da noge ono ispravim, da budu pravac, nisam uspio, pa sam pričao s Nilom o tome, uspijem i sedmicu dvi, da to ono baš fokusirano radim, ali se noge vrate same onaj, ovako. I ti si meni dao te vježbe, i meni se sad čini, ili mi se ne čini, da je to popravljeno skroz. Jer ja sad puno normalnije hodam. Ili mi se čini to? Pa ja mislim da ti se ne čini. E sad, u suštini, taj sam ciklus, kompletan ciklus hoda zahteva da imamo optimalno, relativno optimalne opsege pokreta, generalno sve opsege pokreta. I sad, ako smo na jednoj strani medalja, recimo da nam dominiraju spolješnje rotacije, recimo u kukovima, mi ćemo da imamo ove nedostatke ovih drugih, znači kada nam treba unutrašnja rotacija, kada nam treba ekstenzija kuka, kada nam treba pronacija stopala, i uglavnom ćemo da kompenzujemo kroz neke segmente gore ili dole. I sad, na primjer, mislim, ja sam zaboravio koji su ti testovi, kako si bio, znaš, koje su opsege, jer mnogo ljudi radim i zaboravim to, ali u suštini, ako ti vratiš ono što ti fali, znači, generalno, vrlo verovatno da će to i u samom ciklusu hoda da se popravlja. Znači, ako ti vratiš unutrašnju rotaciju kuka, neće da idu stopala toliko spolja, jer je to sama kompenzacija. Ako stopala idu previše spolje, to je da bi čovjek mogao da pronira stopalo u toj srednjoj fazi hoda. Znači, lakše je kad stopalo u stranu. Isto važi za određene vežbe, na primjer za čučanje. Ako neko ne može sa relativno pravim stopalima da čučne, on će, na primjer, ako se postavi kako treba, on će u toku čučnja nekih 90 stepeni kada najviše treba te unutrašnje da otvori stopala spolje, i onda će lakše da dođe do te pronacije. I ako to nije, ajde da kažemo, prava pronacija, telo mora da nađe način da nju ispolji na, da kažem, bilo kako, ili će da kompenzuju kardici ili kako god. U principu, to što se tebi popravilo, to je super, ali opet nije cilj sad da mi analizimo je kao bolje ti je hod, nego da ti dobiješ mogućnost variabilnosti, da možeš da radiš jedno i drugo. Znači, ako tebi dominiraju spoljašnje rotacije, vrlo verovatno da će uvijek da ti dominiraju, ali da mi možemo da to vraćamo i da koristimo te pokrete, kako u treningu, tako i u, da kažem, tom realnom životu. Ja sad hoću da pričam puno o sebi, jer najlakše mi je tako da kroz svoj primjer objasnim i drugim ljudima, i onaj, pozdravljam svima, gleda nas puno trenera, znači zaustavlja me puno trenera i ako u gradu, onaj, dajte like sam da ovaj video stvarno dobije puno, jer hoću baš da, ovo, ja mislim da je ovo nešto jako važno, neka karika koja je falla,
i definitivno stagnirao sam bio jedno vrijeme sa svojom nekom edukacijom u fitnessu, došao sam do nekog nivoa gdje znam dosta u vezi treniranje, ali sad ovo je neka karika dodatna koja je pokazala meni da teretana je zdrava i sve to, treba trenirati i nabijati mišićnu masu, ali ne treba, kako sad to najbolje kažem, da ne ispani. Ja sam rekao, ja ću bacati trice, a ti mene ispravi, znači, ako ja promašim tricu, ti zakucaj. Znači, ti stojiš pod košaj, zakucaj. Znači, svakako uvijek sam naglašavao, mislim, razmišljao tako da treba dosta obratiti pažnju na odmor. Ali ponekad mi ne primijetimo da smo u toj nekoj, ostali u toj nekoj ekstenziji u koju forsiramo u teretani. Je li to istina? Pa jeste. Ako posmatramo samu posturu kako se menja, mislim, postura se menja, to nije nešto što je, ne znam, stalno, znači statično, ta idealna postura ne postoji. I sad u stresnim situacijama se menja najčešće. Znači, uglavnom dolazi do anterior pelvic tilta, znači do te ekstenzije, i to je normalno nešto. Ali ako smo zarobljeni u tome, sad ajde to, trening je stresna situacija. Znači, ako želimo da dižemo teško i sve to, to će da dođe. Znači, ako ti radiš zadnji čučaj mrtvo dizanje, znači, hronično, to je normalna stvar, možemo reći. Ali generalno sam koncept života u savremenom, da kažem, društvu je takav da je, iako nismo generalno pod nekim situacijama stresni, mi smo non stop pod stresom. Druga stvar, imamo te neke druge okolnosti životne, recimo, ne znam, posao i tako dalje, i uglavnom ljudi dišu kako ne treba. Znači, aj to što pričamo sad, disanje, opseg, pokret, ali to je 20.000 puta u toku dana i više. Znači, i svaki put je pogrešno. Imamo dosta ljude koji dišu na usta sve vreme, nisu ni svjesni toga. Znači, samo to disanje na usta, bukvalno mnogo više koristimo vratne mišiće i tako dalje. Znači, u svakom slučaju, ta ekstenzija jeste, može se reći, neki, hajde, možda nije problem, ali jeste nešto što se viđa u savremenom društvu veoma često. Znači, stvarno, mogu da kažem, na osnovu iskustva sa ljudima, mislim, sad od kako se u tom smeru, da kažem, edukom dosta, kad gledam ljude, jednostavno, to je profesionalna deformacija, jednostavno, mi je prvo što mi nesvesno pada na pamet. Tako da, generalno, eto, znači, još jednu stvar koju sam baš povezao je to da generalno mi ljudi, lakše nam se uzbuditi nego smiriti. Lakše nam je ostati budni, na primjer, nego zaspati. I to je normalno evolucijski, podrazumijeva se, jer ako te neka hijena napadne ili lav neki, što je neki klasičan primjer da te lav napada, onaj, ti uvijek moraš preživjeti tako što će se, iako si najpospaniji, iako si najopušteniji, moraš se brzo uzbuditi. Tako isto ljudi tendiraju da idu u tu ekstenziju, taj pelvic tilt i to, znači, taj neki, znači, da se borimo lakše nego da se smire. I sad bih ja htio da počnem, onaj, odnosno, da načnem ove, imamo otvore ovo što sam zapisao sebi sve, da ne zaboravim neke stvari, zagrijavanje. Ja sam sad, to sam već pričao, preselio se, imam i novi posao, imam i novu teretanu, imam sve novo, i radio sam one vježbe za zagrijavanje, radio sam ih i totalno mjesec dana, i totalno sam ušao u fazon i bilo je sve okej. Okay. I sad hoćete kažem kako sam se preselio ovdje, nisam primijetio da sam pod stresom, ono, bio sam opušten, ali kad sam njih radio, sam da napominjem, to je duboko disanje, znači udahnem duboko i izdahnem, zadržavam i tako dalje, nisam mogu, imao sam osjećaj da se gušim. To je sve tako povezano, taj sad novi, onaj totalno novi, nova okolina koja je meni stvorila taj neki, znači, pritisak da ja nisam mogao disati u tim vježbama. Je li to normalno? Jeste, to je normalno, i mislim da je to sve do nervnog sistema, znači na tom nekom na nesvesnom nivou se dešava. Znači, ti da ne misliš možda da nisi pod stresom, generalno to je sve nesvesno, znači nove promjene, novo, da kažem, ne znam, prilagođavanje. Mislim, ovo već ide i van PR i uopšte na to što pričamo, jednostavno sasvim je normalno, ali mislim da će to, samo ti treba vremena. Znači, pošto kažeš da ti ide, ako ti je išlo pre toga, super, znači, a sad trenutno od kako si se preselio, mislim da to apsolutno nema veze sa tim kako ti to radiš, nego mislim da je to malo jednostavno samo autoregulacija ta nervnog sistema, da jednostavno prebačeno taj režim fight or flight. E sad, ako pričamo o nekim okolnostima gde ljudi, ajde da kažemo, ljudi koji su u težinskom treningu duže vremenski period, kod njih je malo teže uspostaviti mehaniku disanja optimalno, zato što je to godinama, znači, radimo jedno isto,
godinama radimo u sagitalnoj ravni. Na primjer, ajde sad možemo da uzmemo za primjer pastu za zube. Znači sad, na primjer, ako pritiskamo pastu, znači to će da bude spljošteno napred i pozadu. Isto i slično je sa treningom u teretani. Znači, ako, to nije ništa loše, to je normalna adaptacija na to što radimo u teretani, ali radimo bench press, imamo pritisak od ozgo, znači klupica, od ozdo, od ozgo i gravitacija i teg, i tako mrtvo dizanje i tako dalje. Vremenom naš oblik rebara se menja na neki način, kroz taj pritisak i gravitacije i sve to. Tako da mi jednostavno, mnogo je teško da mi i napred i nazad udahnemo prilikom normalnog disanja. I onda bukvalno pravimo kompenzacije tako što se infrasternalna rebra najlakše pomeraju, zato što su ona plastična i generalno najpokretljive kosti u našem organizmu. I odatle dolazi do tog belly breathinga i tako dalje. I u tom slučaju mnogo je teže da nekome ko se bavi dugo težinskim treningom uspostavimo tu mehaniku da ima ekspanziju za 360 stepeni. Zato je naprimjer, za njih aktivnosti kad ležimo na boku, znači na boku kad ležimo mnogo lakše, zato što gravitacija deluje gore-dole, znači prvo gravitacija deluje ka dole, dok imamo ground reaction forces koje je suprotno, znači bukvalno u suprotnom smeru ista sila. I onda će u toj poziciji recimo side plank i disanje mnogo lakše njima da omogući napred i nazad priliv vazduha. Priliv vazduha, to je dobra tema i stvarno tu nisam baš neke stvari razumio. Zašto je meni, sad ja sam prvo spomenuo zašto je teško meni udahnuti. Meni je najgore u 90-90 kad radim reach, ne mogu onaj nekako da udahnem, ne znam do čega je. Izvini, ja ako se sjećam, onda čim sam ti dao tu 90-90, prvo verovatno da si imao limitiranu unutrašnju rotaciju zglobu ramena. Koliko se sećam. Znači, ne bih ti dao da nisi. Znači, unutrašnji to. Na desnoj bar. Bar na desnoj, malo manje imaš sigurno, da. Pa, odmah me fata ovdje nešto. To. U svakom slučaju, na desnoj će, za sad ja iskreno, koliko sam testirao ljude, znači, do sad ni jednog čoveka nisam našao da ima više unutrašnje rotacije na desnoj u odnosu na levu. Znači, stvarno je ono, bukvalno, uvek se desi. I u tom slučaju, zbog toga sam ti dao vežbu da bi ti kad postaviš po 90 stepeni ramena, ti lopatica ti prelazi u tu upward rotaciju gde imaš aktivan i donji trapezius i gornji trapezius i serratus. I samim tim, pošto su ti mišići aktivni pozadi, mnogo je teže da ti prilikom udaha ide pozadi vazduh. Znači, zbog toga mnogo je lakše da vazduh ide napred. E sad, u toj poziciji je veoma bitno da, pošto to mora malo svesti, kod čoveka da ne aktivira previše u toj poziciji pektorale se grudi. Znači da uradimo tu protrakciju, ali da nema mnogo aktivacije pektorale se i onda će da vazduh ide napred. E sad, ako mi aktiviramo i pektorale se i pozadi, mi nećemo imati opcije nego da dišemo na nekim drugim mestima. Znači to je suština kod te vežbe. Hvala što si mi to rekao, mislim to je jako bitno. Znači, bukvalno samo se potrudi, imaš iskustva, znači imaš mind muscle konekciju, sve to, tako da ti znaš sam da isključiš to, samo diši. I čim ti osjetiš priliv vazduha napred, znači da se grudni koš širi, to će da bude top. I generalno ono što je bitno da se naglasi, da ako se vežba to disanje svaki sljedeći put, svaki, bit će bolje. Znači. Mm-hmm. I svaki sljedeći put za jednu istu stvar će ti trebati mnogo manje vremena. Znači da vratiš. Naprimjer, sad mi je unutrašnja rotacija meni oko 85-90 stepeni, zavisi. Ali meni treba 30 sekundi da to uspostavim na 90 stepeni, i ja idem na trening. Jer sad suština je opet još jedna bitna stvar. Sve te stvari koje se rade su akutne, ali to nije problem u tim stvarima, nego je problem u tome šta radimo mi u toku dana. Znači ja, moj način života je takav da radim za kompjuterom, sedim, generalno se ne krećem dovoljno. I onda to se ponavlja, svako zagrevanje meni se nešto vraća, razumiješ? I onda na treningu se trudim da te iste pokrete koristim, ali opet u toku dana, mnogo je duži dan nego što je taj trening od sat vremena i mnogo te navike više utiču na sve to nego li bilo šta što radim. Znači, to je suština na kraju dana. Ima, ja sam PRI strancu, odnosno Postural Restoration Institute strancu gledao i oni imaju ovako upute kako disat, kako spavat, kako nositi ruksak, kako jest. On, na primjer, kaže treba stojeći jest, treba žvakat lijevo i desno, isto, razumiješ? Doslovno ti daju
Ali to zvuči kao neka sekta na kraju kad čitaš. Pazi, to nisu, po mom mišljenju, to je previše. Sad ću, ali sa druge strane, oni kad uđu mnogo duboko i znaju, ako žvaćeš na tu stranu, ne znam, te i te nerve, mislim, ja nisam toliko duboko, ja sam otišao do faze gde to može se poveže s treningom. Znači, nisam išao na kraniju, nisam išao ovo za zube što rade, za glas, za vid i tako dalje, sve te stvari koje su, mislim, više od onoga što treneru treba. E sad, ako neko ima neki problem, znači to uglavnom ne važi za sve ljude, nego to važi za ljude koji imaju neki problem koji treba da reše. Znači, dosta stvari, na primjer, kada pokušavamo da rešimo nešto samim klasičnim disanjem, vidimo da nešto ne štima, postoji verovatnoće da ta osoba ima neki deseti problem koji nema veze s našim poslom, ko što su pričali, znači može da bude zub, razumeš? E, u tom slučaju vrlo verovatno da ima smisla, ali sada svakog čoveka da on razmišlja kako spava, kako to i to, znači to je malo previše. Naprimjer, isto za left AC pattern, govore da se razmišlja recimo kad sediš, da prebaciš na levu tu sedalnu kost, da kada nešto dohvatiš da ide levom rukom. To je suština da oni formiraju kod tebe naviku. U početku će to verovatno da bude malo svesnije, ali recimo nije loše da to radiš, što da ne, što bi samo desnom rukom nešto hvatio. Znači, nekad svesno vremenom će postati delimično, svesno, delimično, nesvesno, što da ne. Znači, bitno je, stvarno je bitno da mi možemo da radimo dosta stvari i na jednoj i na drugoj strani. Znači, nikad neće biti iste te dve strane, ali da opet i na toj drugoj možemo da radimo slično. Znači, ako ništa više, bar svesno. Moram se vratiti na kratko na disanje, a to je, zbunjuje mene, a zbunjuje, video sam i dosta drugih ljudi. Znači, ti si malo prije pominjao belly breathing, ali kaže se, na primjer, kad se izdahne, u tom recimo bilo kojoj vježbi, izdahneš skroz i držiš onda tenziju u stomačnim mišićima i onda udahneš. A jel ide i stomak naprijed? Razumiješ što te pitam? Znači, ovo, recimo da leži ovom i stomak ispuše i onda, jel ide ovako nekako sa stomak? Mislim, ja mogu na kraju stomak skroz izbaciti, kako to funkcioniše. Da, znam šta hoćeš da kažeš. U suštini zavisi od čoveka. Znači, normalan, kada bi sve bilo idealno, znači to bi bilo paralelno. Znači, ako imamo pump handle mehanizam u grudnoj kosti, znači gledamo sa strane, znači to bi išlo ovako. I imamo bucket handle, to su ova infrasternalna rebra koja prilikom udaha treba da se šire u stranu i da idu u spolješnju rotaciju prema gore. Ali istovremeno, pošto se dijafragma spušta dole, i ona potiska organe i sve tečnosti, naravno da imamo ekspanziju u toj trbušnoj dupi. I to je normalno, znači da paralelno ide i grudni koš i taj, znači bukvalno za 360 stepeni ekspanzije. Prilikom izdaha bi sve trebalo kontra, znači spuštaju se rebra, znači spuštaju se ova infrasternalna, dijafragma se isteže i podiže gore, organi se vraćaju, imamo kompresiju trbušne dupi, aktivaciju transverzusa, abdominisa, imamo oblikuse i rektus koji ne bi trebalo da dominira. I u principu to bi bilo to. Je sad, ako imamo čoveka koji ima, na primjer, široki taj infrasternalni ugo, doduše, taj infrasternalni ugo je više iz Bill Hartmanovog modela nego li iz PRI. I oni ga pominju, ali nije toliko bitno. U suštini, taj ribs flare će biti kod ljudi koji su obostrano na obe strane u ekstenziji, znači u karlici. Kod njih će da se koristi u početku balon, znači uglavnom, zato što mnogo je lakše nesvesno da ti aktiviraš i spuciš rebra kroz balon nego li sam, znači mnogo teško čoveka da naučiš da izdahne jako da bi aktivirao te mišiće, i u tom slučaju pametno je da ti prilikom izdaha normalno ćeš da aktiviraš sve, ali da prilikom udaha koliko toliko malo držiš samo tenziju u stomaku, svakako ćeš da imaš ekspanziju. Znači, nije moguće da ti samo udahneš gore, a da nemaš ekspanziju, jer dijafragma se automatski spušta i čim se ona spušta dole, tu mora da se poveća volumen trbušne duplje. Sad, još jedna stvar je suština da ne bude to, ne znam šta, kao ajde sad radim čučanj, pa sad sam se, prvo što sam se namestio, znači tako da odmah sam u ekstenziji, drugo što iz te pozicije mogu samo tu da udahnem. Znači. A mnogo je bolja opcija, na primjer, iz te pozicije da si ti prvo izdahnuo, aktivirao si, napravio si taj kanister na srpskom valjda, ili na našem jeziku je kanister, znači tu poziciju između glave, i napravio si taj mali volumen u stomaku, održiš tu tenziju i onda udahneš malo. I sad imaš u malom volumenu veliki pritisak. I to je suština, recimo, po mom mišljenju, kad bi bilo u treningu, ali tokom normalnog disanja bi trebalo, znači ovo ide za 360 stepeni,
i normalno povećava se volumen trbušne dupli. To je neki, da kažem, normalan obrazac disanja. Hvala ti, zato me... Reci. Da li je bilo dovoljno, mislim, ako treba još nešto slobodno pitaj na tu temu. Samo, mislim da... samo me zanima, znači, ne treba izbacivati stomak previše na stilu, kraju. Ne. Opet treba da ostane tenzija i na kraju udaha. To je ako, ne, to je ako, to je ako imaju neku bilateralno, znači, lips, te, ribs flare ako ima, znači, samo taj. Uglavnom, normalno, normalna mehanika disanja, sasvim normalna je da ide paralelno. Znači imamo jedan ekstrem, to da ti stiskaš stomak i vršiš udah, ti nećeš moći da udahneš puno, znači svakako. A imamo drugi ekstrem gde okay. samo tu, a nemaš ništa ovdje, znači paralelno. Znači tu se širi i tu, to je normalno. To je u nekim normalnim uslovima bi tako trebalo da izgleda disk. Ok, sam da vidim što piše ovdje još. Sad jedno pitanje još za zagrijavanje, to ti si malo prije spomenuo da si time dao nani zbog te rotacije, jel to svo zagrijavanje služi da mi izađemo iz ekstenzije malo ili ne? Jel to dobro pitanje? Da, znači uglavnom zavisi koje vežbe, ali uglavnom te vežbe koliko se ja sećam što sam tebi dao jesu da izađeš iz ekstenzije, znači bukvalno da izađeš iz nekog obrasca koji dominira, to je pattern, to nije ništa loše, ali jednostavno da izađeš iz njega, znači da resetuješ manje više. Može se reći reset i nervnog sistema i tela i mišića i skeleta, znači sve živo zajedno. I onda, bukvalno je to suština. Znači, da li je to sad bilateralna ekstenzija, znači anterior tilt obe strane, da li je left AC, da li je bilo što drugo, tebi je zadatak da resetuješ na što brži način. Na kraju dana, ako smo mi u treningu, nama je cilj da to za što kraće vreme da nam ne bude... Mislim, znaš, sam vidio sisteme gde zagrevanje traje, čak sam i ja prošao ranije, gde zagrevanje traje 30 minuta. Znači, onda čovjek bude mrtav i smori se dok dođe glavni deo. Znači, što brži način da nađemo da nekome da resetujemo i da on kasnije može da ide na trening. E sad, ako bi se radila, ne znam, neka rehabilitacija sa čovjekom, to je totalno druga stvar. Ti meni nisi dao, nisi vidio kod mene taj dominantan left AIC pattern, da nisam znači dominantan prema, to kad je karlica prema desno okrenuta, onda moramo krenuti gornji dio da, prema lijevo. Da. Ti to kod mene nisi vidio, zato mi nisi dao te vježbe da vraćam tu kontru, samo sam vidio ekstenziju kad sam radio testovanje. U suštini, taj left AC je nešto što je primarno i sad uglavnom je to nešto što će 90% možda i više ljudi da ima. Znači, vrlo vjerojatno, iako kažu da je to kao svi ljudi, vrlo vjerojatno da nisu svi, znači da postoji neki izuzeci i tako dalje, ali uglavnom teško je da savremeni čovjek ima samo left AC. Znači, uvijek ima mnogo dodatnih kompenzacija pre toga. Znači, mi ako imamo ovo je levo, ovo je desno, znači, da bude, pošto je kontra, znači ovo je levo, leva je napred, desna je pozadi. To i sad smo, pored toga, ovo je ovako, ovo je ovako i plus smo zajedno prema desnoj strani. Ali retko ko je samo to, znači on je možda i to, i uvijek je leva u odnosu na desnu malo napred, ali su možda obe napred, ako me razumeš. Sve u poslu. I onda, ako mi vratimo, prvo ćemo normalno, nećemo prvo da radimo na asimetrijama, nego ćemo da vraćamo obe u tu neutralu i onda će kasnije na toj levoj da ostane više, da fali ta ekstenzija. Uvijek će ona da dominira uvek, uglavnom će uvijek da dominira u toj, da bude ona anteriorno zarotirana. E sad, suština opet, što i kad fali na desnoj, možda nije desna više napred, nego je leva, zbog tog nedostatka opsega pokreta, bukvalno kompenzovala tako što su ligamenti opušteni. I to se dešava kod žena, kod žena se često dešava. Naprimjer, imaju veliki anterior tilt na ove strane, to se vidi, ali na testovima se to ne bi prikazalo ako gledamo samo jedan test. Ali onda odradimo par testova, gdje vidimo da je, pored toga što je anterior tilt i loža je već izdužena, ona može iz te pozicije da ide recimo 100 stepeni leg raise, znači pasivni leg raise gdje su prava kolena. Odmah ti to pokazuje da ta loža nema propriocepciju, da je slaba i da treba dosta da se jače, da se skrati. Nikome u životu ne treba 100 stepeni fleksije, to je leg raise sa pravim kolenima, sem Novaku Đokoviću i triserima koji ako to nemaju, to bi bilo haos. Mislim, to se našalio, ali u svakom slučaju imaš te patološke situacije gde su zbog nekog razloga ili možda i genetska stvar
viđa se nešto što ne bi trebalo da se viđa generalno. Mm-hmm. Super, ja mislim da su sad sve riješili što se tiče ovog zagrijavanja. Hajmo sad mi na transverzalnu ravnu na kraju. Znači, uđemo, izađemo iz ekstenzije u nekom Dobro. Zagrijavanju, onda uđemo opet u ekstenziju jer smo radili neki italijanski trening, kad radimo lat mašinu, radimo ekstenziju, kad radimo bench, idemo u arch, ili tako. Ja sam reprezentiram ovdje ekstenziju kao to, ali nekako je možda i najbolja reprezentacija, najlakše je za skontat. Onaj. I sad mi pade nešto na pamet što sam se htio pitati. Štikle stavljaju žene u ekstenziju konstantno, je li tako? Da, iako bi kao sad podizanje peta bi trebalo da vrati centar mase pozadje, ali to je ako je malo podizanje peta, iako u to podizanje peta nemamo ekstenziju u palcu, a kad si na štiklama, znači to je veliko povišenje plus ekstenzija, to je zadnja faza hoda. To je off, gde je kardeca jako su u spolješnjoj rotaciji i dalje je gurnuta napred. I tu ti je možda i, to ti je treći nivo kompenzacija gde možda ti fali možda i najviše opsega pokreta, znači, uglavnom, eto, čisto da ljudi vide da to podizanje peta ne mora znači da će te vratiti u, na čučnju, da će da te vrati u, da kažem, tu neutralu, ako ti previše podigneš pete i sad ti prsti budu, naš, ovako, spljošteni cijeli, znači, mora se obrati pažnje da oni ne budu previše, taj palac, da ne bude previše podignut, jer to automatski ide još više napred nego što bi trebalo. Znači, kad žena skinu na kraju dana onaj štikle, osjeća olakšanje tu zato što izađe iz ekstenzije na kraju krajeva. Pa, vrlo verovatno. Znači, sad pazi, ja sam jednom pisao davno post za štikle, ali nisam toliko, sad da imam ja nekog tačno iskustva, razumeš, da vidim, mislim da imam nekog ko previše nosi štikle, pa da ja testiram njega tačno da vidim naš, šta mu fali i kako se kreće. Naš. Mislim, imam dosta klijenata, ali ne pitam ih da li nose štikle i koliko nose. Ona, ali teoretski bi trebalo biti tako kako kažeš. Jel? Tako bi trebalo, da, manje više. Ali hajdem sad vratiti se na ovaj primjer što sam govorio za, kad radim na kraju, znači onaj alternativni, kad Dobro. Radim push training, ja radim, znači uzmem landmine, odnosno T-bar raise, nije ni bitno, radim, znači stanem, ko što kaže Zek, onaj couples ako ga pratiš, stekam se, znači stavim kardicu, znači da bude ispod, da ne bude onu, ko što, taj pelvic tilt, da ne bude u ekstenziji, i radim to alternativno, znači kad radim push trening guram, a kad radim pull vučem. I uvijek da. Je izdah dole, a udah gore, jer smo gore u ekspanziji, a dole u ovoj, kako se zove, kompresiji, je li tako? Tako je, zato što ako ideš u fleksi iznad 120 stepeni, tu opet nam treba ekspanzija gornjeg pozadi dela, znači malo napred. Znači zbog to, iz tog razloga ta pozicija sama ti omogućava da uz udah naravno ukombinuješ ono što se dešava sa mišićima i sa skeletom. Znači to je suština, ti određeni pokret ukombinuješ zajedno sa pozicijom skeleta i pozicijom mišića. Da to sve bude zajedno. I onda nervni sistem škljocne zato što mnogo je lakše kad sve to zajedno radiš. Mm-hmm. E sad da ti radiš težinski trening, kada ti je cilj, ne znam, da budeš, ne znam šta, razumeš, da digneš težinu, naravno da ti nije cilj da ti, ne znam, vraćaš opsege pokreta, ali kada vraćaš opsege pokreta, sve tri stvari kombinuješ. E sad, to je u stvari, znači, suština, znači, bukvalno. Znači, idemo s onom strategijom u kojom smo to, na primjer, drugi primjer bi bio čučanj. Ti si rekao, ti nisi ovako rekao, ali ja sam sebi to ovako skontao. Dobro. Do nekih, sad ću ti me ispraviti najbolje, do 60 stepeni kad idemo u čučanj i idemo u ekspanziju, ili tako? Da. I onda idemo od 60 do ne znam koliko, 100, recimo 20, kako bi? Recimo, sad to zavisi na što kad bi išlo, sad ne možemo to tačno da znamo, zavisi, neko kaže drugačije, znači to je suština, što svako kaže drugačije, ali uglavnom posle 100, 110 vrlo vjerojatno dolazi ta opet treća faza, okay. Dominantno, ekstra. Znači trebalo bi... Udisat do oko 60, izdisat do 110 i onda udisat opet do teoretski. To bi teoretski trebalo, ali mislim da je to previše. To je jedino, na primjer, ako nekome fali, na primjer, na sredini, ako njemu fali, ne znam, adukcija, unutrašnje rotacije, u zagrevanju, znači možda. Znači to na treningu, znači nema smisla. Možda bude samo, recimo, radiš goblje čučanj, zagrevanje, možeš da radiš u zagrevanju. Nakon toga, čim kreneš trening, radiš sve normalno. Kako radiš? Ako ti fali unutrašnja rotacija, adukcija, na sredini ćeš da staneš, na 90 stepeni, to je najdominantnije, i tu ćeš da izvršiš izdah.
i onda odatle kad izvršiš izdah ako hoćeš još, mislim, spuštaš se još dole i vršiš ponovo udah. Opet se vratiš na 90 stepeni, opet možeš izdah ako hoćeš. Znači, bukvalno suština da ti opet u toj poziciji gde dominantno su te unutrašnje rotacije, znači u kardici i u femorima, da ti ukombinuješ disanje, jer samo disanje, izdah u toj poziciji će da podigne dijafragmu i podigne organe, na taj način ti relativni pokreti u sakrumu i kardici će lakše da se ispolje. Znači, ta unutrašnja rotacija zatvaranja, jer čim se podignu organi, automatski imamo šancu i da, to jest dijafragma se podiže, podižu se organi i sam mišići pelvičnog da se isto podižu, znači zajedno se kreću, znači tako bi trebalo zajedno dijafragma i mišići kardičnog dna. To je sad malo teži primjer, hajdem sam da ovo sam ponovim, odnosno ti da ponoviš ovo kroz lakši primjer, a to je rumunsko ovu mrtvu, gdje imamo samo jednu, u jednom smjeru imamo samo jednu strategiju. Možda sam tu sad ponoviti sve samo za rumunsku mrtvu? Pa da, rumunsko je odmah kreće, znači tako što sakrum ide napred u mutaciju, tako da generalno to je pokret dominantno, samo na početku imamo ovo, eksternu rotaciju, ali kako idemo prema dole, to je opet brzo unutrašnje i ne idemo nakon toga u spoljašnju opet. Ako bi radili po toj strategiji, bi vršili izdah prema dole. To neko radi, to neko radi na treningu i daje super rezultate. Ja sam probao kod sebe i sad to nikome nisam rekao da radi tako još uvek, ali mogu ti reći da je mnogo dobra stvar. Znači da vršiš jači izdah prilikom spuštanja dole i onda udah. Treba vremena da se klikne, ali po mom mišljenju, znači ja tako radim sad, lično, nisam radio, što ne znači da je pogrešno na drugačiji način, ali stvarno je mnogo bolje. Sve mi se čini da se bukvalno sve namesti kako treba i da mnogo, ne znam, mnogo bolje, mislim, ja ne vidim sebe, ali mnogo bolje izgleda pokret. Što ne znači da je to najbolja stvar na svetu, ali neko ko je malo iskusni može da proba, znači na rumunskom mrtvom, da prilikom spuštanja, znači prvo vrši udah do kad se spušta, vrši jači izdah i onda ponovo udah prilikom podizanja gore. Naravno, ako radiš 5 ponavljanja, ne bi to koristio, ali za hipertrofiju svako ne radiš 5 ponavljanja, retko kad radiš, ideš više, tako da mislim da ništa neće toliko da, mislim da je sasvim ok stvar. Sutra to probavam 100%, znači ovo definitivno. Ali pazi, prvi put treba da klikneš, to je stvarno bukvalno menjenje svega što si ti naučio o toj vežbi. Znači to si milion puta ponovio na drugi način i sad treba da ti, treba će sigurno bar neko vreme da ti to usvojiš. Ne mora znači da će tebi da bude bolje, jer nemam veliki uzorak, to bi teoretski trebalo da bude tako, ali to ne mora znači da je to, ne znam, najbolje od svega. Ali neki dan si imao post, pričao si o tome kako disat pri čučnju i rekao si da se ne radi onaj, znači da se ne napuni stomak pun, da se ne izbaci, da se ne pritisne, nego da se oko, ti si spominjao nekih 40% udaha. 40-50%. Ja sam to od prilike, znači to nigde nisam video, nego to je moje od prilike neko da kažem, ajde mogu da kažem koncept u glavi, da jednostavno nemoguće je da ti ako držiš pritisak u stomaku, udahneš mnogo, znaš. A suština je da ti udahneš, a da ta tenzija u stomaku ostane zbog toga. Jer ti ako udahneš previše, ekscentrično ćeš da izdužiš u stvari sve te mišiće stomaka, da ne bi preterali s tom, jer svi počeli da pričaju kao odjednom pre izmislio ekscentrično orijentiranje mišića koncentrično, u stvari možeš da kažeš skraćen izdužen mišić. Znači, u suštini, prilikom udaha su mišići stomaka izduženi. E sad, ako mi pumpamo previše stomak, u tom izduženom stanju oni neće moći da stvore toliko tenzije. Znači, zato što su izduženi svi mišići i transversus abdominis i oblikus i to sve. I onda ako mi izdahnemo prvo, mi bukvalno napravimo taj cilindar, što se kaže, znači tu čvrstinu u stomaku i onda održimo to, udahnemo, ali da se to ne bude, da održimo tu tenziju u stomaku i to je to. Znači, i to je suština u stvari intraabdominalnog pritiska, da ti u malom tom, malom volumenu, znači stvoriš to veći pritisak, a ne da ti, ne znam, kao da se ljulja bure neko, znači prvo ti stegneš mišiće pa ih na silu stežeš, a ti si samim izdahom stegnu mišiće bez da razmišljaš o tome i onda ih održiš i vršiš udah. Ti si vjerovatno prije isto radio na puhu stomaku. Nego, izvini, ej. Znači, bukvalno će meni telefon da se ugasi sad. Znači, daj da stavim na punjač dok se ne vodi. Hajde, čovječe, ja neću prekinuti snimanje, ti samo najlagano sve. Ajde, znači, kako mi se, brat? Nemo da se ugasi, ne!
Sad se čujemo, mislim. E, super, super. Nažalost, ne znam da će ovo da se... Da ne, veze, ne skiraj se ništa za to ti, onaj, nego... Htio sam te pitat, znači malo prije si govorio kako za to disanje i znači stomak, ti si isto vjerovatno prije stomak, ko što kažeš, ko bure na puhu, je li tako? Da, da, ali to je na silu. Reci, ja pa to, a šta je još osim toga sad nešto što si naučio, što je kontra onog što si prije mislio? Odnosno šta je osim toga još nešto? Pa pazi, ako sve je kompletno sad da ne bude samo PRI da pričamo, jer PRI generalno ne priča o treningu direktno i ti ako imaš predznanje o treningu, mnogo stvari možeš da iskoristiš za trening, ali mnogo stvari koje sam mislio, čitao i učio i na kursima i u knjigama sam promenio mišljenje. Naprimer, jedna od stvari je gure kolena van, gde ima u mnogim knjigama, dobrim, znači starim knjigama, da je to neka osnova, gure kolena van dok se spuštaš u čučanj. I nama je sve, većini nas je to delovalo sasvim normalno, ali onda kad sam malo dublje ušao, imao predznanje, shvatam da to nema potrebe. I onda gledam, ne znam, profesionalne dizače, tegove i tako dalje, nikome na 90 stepeni, znači to ćeš da vidiš, možda nisi gledao da na 90 stepeni, oko 90 stepeni prilikom podizanja svim uđu koleno unutra, pa se vrate. Jer je to normalno, to je strategija za maksimalno ispoljavanje sile. Šta je još promenio? Šta sam promenio? Pakuj lopatice. Znači, to mi je spasilo ramena. Prva stvar što sam ja, kad takmičio sam se ranije u powerliftingu pre, ne znam koliko, 6-7 godina, i nikada nisam razmišljao o pakovanju lopatice, ono što sad rade, depresija, lopatice, spaja ih pre povlačenja, i gurao sam 145 kila, super, radio sam most, ali nikad nisam prvo radio retrakciju, pa da onda spuštam šipku i depresiju. Sve sam radio, da kažem, samo od sebe, znači ja postavim su most, spuštam gde treba i guram. I onda sam čitao, počeo sam da se edukujem dosta, da kažem, u tome, Gray Cook, ne znam, Kelly Starrett i tako dalje, neke knjige, pakuju lopatici i tako dalje, i onda mene počne da boli rame. Mislim, to je kao sad nešto, je trebalo bi tako da se radi, onda počne mene da boli rame. I ja pokušavam svašta nešto, šta se, znaš, da vidim šta je problem. I na kraju, kad uđem ovaj sistem, odavno je bilo već, hajde da probam samo ovo, znači da bukvalno ne koristim to na silu pakovanje ramena, bukvalno ovako je prošlo. To su neke možda ključne stvari koje sam, bukvalno da je ta retrakcija kao neki spas, a da protrakcija ne postoji, to su možda dve stvari za gornji deo tela koje bi trebalo da malo da se gube. Znači, nije loša retrakcija, ali mora da postoji protrakcija. Znači, jedan i drugi pokret su normalni. Isto kao što spoljašnja rotacija je normalna, tako i unutrašnja je normalna. Znači, treba ceo taj spektar da se koristi u treningu. Ako želimo da nešto što radimo bude efikasno, bar ja tako mislim, znaš. Sada, ako pričamo o powerlifterima, znači, to što oni rade je neka druga priča. Znači, kada ti želiš da podigneš maksimalni teret, treba da što manje imaš opsega pokreta, mislim što manje opsega koji možeš da kontrolišeš. Ako imaš neki višak, to je onda više energije imaš za trošiš za kontrolu tih pokreta. Tako da, to su možda stvari koje su najviše promenile moj pogled, generalno. Predobro. Ja, nekako da sam ja razmišljao o tome zašto neke stvari, zašto su tako neke stvari pogrešno. Neki dan sam čuo isto smiješno, znaš ono, u školi su učili da medvjedi hibriraju tako što odu i spavaju 6 mjeseci, a to uopšte nije istina, mislim glupost. Eto, ja to ne znam stvarno, znači biologiju, mislim pazi, trebalo bi da znam biologiju, znam fiziologiju, ali biologiju nisam previše učio zato što takve profesora sam imao i tako mi je srednja škola bila, ali ne znam stvarno, znači svima je to bilo čudno, ali opet smo svi radili zato što, mislim, radi dana, zato što jednostavno neko je drugi rekao koje, ko kao, mislim, sigurno oni znaju više od nas, ali i taj što zna više, mnogo više od nas, i on ima neki grešak u, da kažem, svom radu. Ili ono isto, ne znam da li si nekad, pored retakcije, kad radiš potisak iznad glave, spusti ramena dole i drži prema dole i nemoj da... To je meni glupo je bilo. To je, znači, najveće, to je po meni možda... Znači, bukvalno ti treba mjesec dana da to radiš i da sjebeš rame, znači. Jer ti ne možeš da digneš iznad glave, a da držiš lopatice spuštene. Znači, bukvalno odmah ovdje ćeš da imaš problem 100%. Znači, ne postoji način da ti to radiš. Ili letenje. Lateral znači, raise, nemoj da aktiviraš trapez. A što? Pusti me da aktiviram trapez. Bileži od mene. Znači, bukvalno. Ali to je, znači,
to možda i nije u inostranstvu toliko, za, to je kod nas, konkretno za letenje, to je kod nas prvi put da sam čuo, iskreno, nisam čuo mnogo van, ali kod nas kao spusti, onda, znaš, kao, pa ti jednostavno, ako imaš i abdukciju isto oko 90 stepeni, ti isto imaš upward rotaciju lopatice, i to je normalno da oko 90 stepeni do 120 aktivira trapez, znači, šta je problem što ga aktiviramo, znači, aktivirat će si i rame, znaš. Da završim sam svoju misao, ja sam baš razmišljao o tome i neću da nikog, što kaže, tljujem ili nešto, ali mislim da je u fitness industrija nije toliko velika. I sad imaš neke ljude koji se ti bavi malo dublje, ali opet nema toliko puno ljudi, nije toliko velika populacija, tako da kažem, u toj industriji, da ima nekih dosta pametni ljudi, odnosno ljudi koji vide baš neke stvari. Jer Ron Huska je baš 2001. on je osnovao PRI institut, on je doslovno spojio sve i ja sam te ovako pokazivao prstom kad ti rekao nema to toliko veze sa PRI ovaj, kad sam pod stresom i to sve. Ja mislim, Neil govori o tome, on priča sa Ron Huskom kako je to sve spojeno, znači doslovno. Zato ja te kažem, ne bi se složio s tim, s tobom tu, da znači, nekako sam ja, sad da ne dužim, da filozofiram puno na ovom podcastu, ali sve je nekako povezano. Znači, ako si pod stresom, onda ideš u ekstenziju, ako si u ekstenziji, ideš u stres. Znači, to je maltene jedno drugo. Pa da, bukvalno. Znaš. A to je, opet to nije njihovo, to je samo on, njihovo, mislim, oni su na osnovu svega toga što se već zna, mislim, manje više, mislim, on ko zna koliko čovjek morao da zna stvari, da uči, da radi pre toga, da bi on od svega toga mogao da napravi nešto što ima smisao kad se spoji, znaš, to jeste tačno, znaš, to je svakako naš, tako da, generalno nije to sve PRI, nego je to jednostavno nešto normalno, samo što je on čovjek koji je to sklopio u neku celinu, naravno svaka čast iskreno, ja sam se oduševio kad sam prvi put čuo čoveka, znaš, kad sam upisao prvi kurs i to je, hvala Bogu, pa sam u knjizi pročitao i ja sam bukvalno tako došao do PRI, ja nisam znao šta rade, i onda sam prvi put slušao njega, znaš, on je predavao na tom kursu. Ja slušam čoveka, a stvarno sam i završao sam dosta kurca pre toga i slušao sam, rekao, šta priča ovaj čovek, rekao, dakle, toliko informacija, ali ne zezam se, znaš, on verovatno na podcastima ne priča toliko, znaš, neće sigurno da kaže sve što kaže u kursu, razumeš, detaljno, ali kad krene u kursu da priča, to je stvarno neverovatan izvor informacije, neverovatno, ne samo on, generalno, svi što predaju tamo, generalno, mnogo znaju ljudi. I moraju da se poštuju, znači kako god da pričamo, naš ljudi, sad imaš po inostranstvu, neki naš ljudi kao prozive u njih, nemam pojma, bukvalno, znaš, ne možeš da prozivaš nego koji je, ne znam, toliko i toliko svašta nešto radio, a ti nešto pričaš o nekoj vežbi koji ne razumeš šta se dešava uopšte, znaš, mislim, možda si pratio sad po inostranstvu. Ne pratim ja nikad tu negativu posebno. Pa to ti samo dođe, mislim, ti htio li ne, ono mora, znaš, neko nekog šeruje i onda ti to samo od sebe dođe, pogotovo ako pratiš bar 30-40 ljudi koji nešto rade, a da te zanima, onda ti dođeš do toga, znaš. Zvaću ja sad Conor Harris isto, od njega je uz kurs, jesi na nekog kurs prije PRI išao? Ne, posle PRI. Znači, završio sam prvo tri kursa u PRI, znači pri PRI kurse, onda sam išao kod njega kao nastavak i to je u principu, znači, nakon toga je bilo, mislim da je okej izbor, ali je mnogo bolje PRI ako neko ima uslova, po mom mišljenju. Znači, on je sve to konceptualno naš skratio, ali mnogo je bolje da ti ideš dublje, jer ti nema ni toliko informacija i nema toliko znanja kao što, znaš, iz druge perspektive priča i mnogo kraće priča, to je okej, okay, ali je mnogo bolje opcija svako ko ima uslova da ide baš na PRI. Meni se sviđa kod tebe, mislim, isti si koja što se toga tiče, ja sam baš pričao neki dan s Darkom, ja njemu kažem, brate, da mi je ovo naučit duboko u dubinu ići do ovog, makar niko ne znao da ja ovo znam, makar nikom ni ne pomogao, sam mi daj znat ovo, kad bi sam to uradio, umro bi sretan, razumiješ, toliko mi je to zanimljivo da ne mogu vjerovati, baš mi je drago što si ti takav, i spominjao si jednom, bilo je jedan poziv, jesi ti rekao nešto tipa, malte ne, na fazon, šta vas briga što ja ulažem u kurseve, a ne u marketing, to je moja stvar. I meni se baš sviđa što ti, baš se vidi da, i baš imaš puno poštovanja što se tiče onaj, i trenera, zato što si baš takav, samo ideš na edukaciju, hoćeš da znaš jednostavno više. To je meni ekstra, zato onaj, svaka čast. Pa, generalno jeste, znači sad pazi, nije samo kod mene, ali dosta ljudi, znači ja sad neću da kažem koji šta, ali dosta kolega,
imam dosta kolega koji stvarno ulažu u znanje. Znači, nisam jedini, imam mnogo dobrih, ali se ne zna za njih toliko. I to je malo, ne znam, kako da ti kažem, ima ljudi koji nisu toliko, da kažem, ne znaju toliko, ali ih viđaš svuda, imaju mnogo više i posla. Sad, nažalost, tako je vreme. Znaš, mislim da je to krivica do nekle i tih ljudi koji znaju dosta, jer se samo u tom delu trebalo bi malo da se posveti marketingu. Ukoliko god da marketing, znači ako ti znaš nešto, a nemaš marketing, opet je džaba. Znači svakako da je znanje bitnije, uvek je bitnije znanje, ali i PRI da nema marketing, ne bi znao za njih. Opet ja sam bio marketing za PRI, tebi recimo. Meni je Pete Davidson bio marketing, znaš, generalno, i sad bukvalno cela Srbija, pošto mene dosta ljudi prati, zna za PRI, mislim, dosta ljudi pored mene čulo u Srbiji trenera za PRI i sad svi pričaju o tom, znaš, pa imamo sad i nesuglasce, neko radi neki drugi sistem, znaš, opet malo je zanimljivo, znaš, svako ima neke svoje, da kažem, principe koje koristi, znaš, svaki sistem ima neke stvari korisne koje možeš da izvučeš, znači, jedan nije savršen i svakog nešto možeš ti da naučiš da, znači, bukvalno. Ali PRI je najbolji. A, neću to da kažem. Znači, neću to da kažem. Ja ću reći. Dobro, neću to da kažem, zato što opet mi smo treneri, znaš. Znaš, i mi smo treneri i sad mi opet radimo s ljudima u teretani, trening hipertrofije, trening snage. Ovo je dopuna, zato što mi želimo da njima omogućimo da imaju neke druge kvalitete pored samih hipertrofije. I to je super bonus. Ali opet, ljudi ako ne kapiraju, znači, to što rade, oni misle da to, znaš, nema toliko kod njih, taj čovjek je došao da izgleda bolje, razumeš šta hoću ti kažem. I ti moraš njemu ili da objasniš na neki mnogo lakši način o čemu se tu radi, ili bukvalno će njemu to da bude glupo, zato što jednostavno isto kao i ja kad odem kod automehaničara, ja stvarno nemam pojma, kažem radi to i to, i ne zanima me uopšte šta radiš, znaš. Tako da, ove stvari generalno što se rade, a korisne su toliko, ne mogu do publiciteta da dođu jer nisu zanimljivi. Znači, ne znam da me razumeš, tebi je zanimljivo, znači zato što prvo si trener, znači u bodybuildingu si zanimate, znači sve što je vezano za ljudsko telo, voliš meditaciju, voliš disanje i tebi je to zanimljivo. I sad ćeš ti da proučavaš, ali nisu svi kao recimo ti sada krene, ja sam ti rekao nešto o tom PRI-u i ti si sad krenuo sam da istražuš, znači. Neće svako to da radi. Ali znaš šta je najgore, što ti si malo prije rekao da PRI institut sam ima dobar marketing, nekako mislim da nije im najbolji, uvijek se izgleda kao da snimaju s kamerama iz 1990-ih, tako da onaj... Mislim da na marketing u smislu od reči do reči, zato što su stvarno, znaš, koji je više tamo retko da je neko nešto loše, znaš, bukvalno imaš, ako jedan Pete Davidson bukvalno u knjizi nađeš o tome, razumeš, sasvim je dovoljno da on pomoću te knjige ja odem do njih, onda bukvalno mnoge moje kolege, bukvalno onda od tih kolega još druge kolege i tako dalje, tako dalje. Znači, to tako ide. Mislim, generalno, tako i taj neki stari tip marketinga je bio od reči do reči, sad na internetu već drugačije ide. Ali opet taj neko ko zna da radi, on će da, bez obzira da li se trudi ili ne, vrlo verovatno će da ima dobar marketing. Znači, hteo li ne. Ali pazi sad ovo, PRI je trening fleksibilnosti. Znaš da je fleksibilnost bila, odnosno vjerovatno još uvijek, ono, što kaže flashy riječ, ono, marketinška riječ prava. Kažeš, da ti povećam fleksibilnost, znam PRI. Znam PRI, da ti povećam funkcionalnost, jer PRI je disanje i hodanje. Jedina funkcija nas ljudi je da dišemo i da hodamo. Ne treba nam ništa drugo u životu. Odnosno, jedina to funkcija... To su neke osnovne funkcije, ali pazi sve to... Šta si bio rekao pre toga? Pa, kao... Govorim da možeš marketing praviti lagan sa PRI, tako, ali ne lažeš da. Ništa s tim. Ali da, ali, fleksibilnost i funkcionalnost. Da. To fleksibilnost, ali recimo sad kažeš mobilnost, mnogo je lepše. Zato što je to novi termin, razumeš, i onda ljudi što wow, znaš, nekako ima taj neki zvučni efekt. Jer fleksibilnost postoji kao termin možda i pre, ne znam, ajde na lupom, 70-80 godina, znaš, i više možda. Znači, možda i mnogo duže. Znači, sada ne lupam, ne znam istorijat, a mobilnost je novi termin. Posle 2000. godina, mislim, nisam 100% ni tu siguran, ili Greg Cook, ili ovaj Mihail Boyle, da su uveli kao termin mobilnost, samo po sebi. Znači, to je sad trend, generalno, koji vlada kao termin. Ali, uglavnom, dosta stvari tu, znači, to funkcionalnost i sve, malo mislim da su ti zvučni nazivi samo
marketing, znaš. Pa to kažem, papiraj, možeš, ne moraš lagat, a možeš lako marketički proći, tako što kažeš, fleksibilnost, mobilnost, funkcionalnost, bolovi u kičmi, bolovi u ramenima, opsezi pokreta, kažeš sam te riječi, već si ga marketing dobar napravio s tim. Hoćeš da kažem, ne znam da li se slažiš. Da, razumijem te sve, samo što treba biti pažljiv, isto bitna stvar, pažljiv kad se obraćaš ljudima za vezano za nocebo efekt. U smislu, dosta ljudi, sad pričamo o anterior pelvic tiltu i sad kažu to je, imat ćeš bolu u leđima ili nešto, razumeš? Da kažeš da povezuš to, jer automatski to nema veze s vezom. Znači, ne mora znači da si ako si anterior tiltu da će te bole leđa. Znači, imaš ti razne tipove, znači, mnogo ljudi koji imaju anterior pelvic tilt pa nemaju bolu. Znači, bitno je samo da generalno ljudi koji rade kao, bave se trenerskim poslom, da ne hvataju klijente na cako je, ne znam, ako imaš anterior pelvic tilt, bolit će te leđa i onda se svi jave njemu da ih slučajno ne bole leđa, razumeš? Mislim da to nije nekako korektna stvar. Znači. Razumijem. Zato ja kad pišem o tom anterior pelvic tiltu, kažem da mi je cilj variabilnost, da može ta kardica te osobe da ide u posterior, anterior, znači ono sve što nam treba, znači. A ne sad da kažem, imala bi sigurno bolove u leđima zato što da je ostalo anterior tilt, a mi smo sad ispravili, sad neće da ima bolove u leđima. To je naš ili predikcija povreda, kao možemo da predvidimo povrede, pa ne znam, ako mi je desno rame spušteno, ako ja radim trening u teretani, automatski ću se povredim, razumeš, zato što nisam simetričan, ali to nema veze s vezom, znaš. Razumijem što ti pričaš, nisam ja tako mislio. Mislim, viđu si, znaš, imaš u inostranstvu, imaš i kod nas. Ne, razumijem što ti pričaš, nisam ja tako mislio. Znam da nisi mislio tako. Nego, super što si to napomenuo, jer ti uvijek baš ono ideš, uvijek detaljno, uvijek kažeš to, nije tako, nego ovako je, i uvijek lijepo definiraš. To je super na tebi što ti tako radiš. Ne, da, svakako, ali ono što si ti rekao, nisam rekao da nisam mislio da ti tako misliš, nego dosta ljudi i treneri se tako obraćaju na Instagram, znaš. Mm. U smislu da povredit ćeš se, ako to malo treba da se pazi na to, jer je mnogo taj nocebo efekt, ja u vidu psihije, ja ne radim dobro, bolit će me nešto, znaš, i to mnogo može da stvori problem, znaš, kad se ljudi u tripu da nešto, na nešto može da se desi loše. E, i to bih obratio pažnju, znaš, možda će neko da gleda da, kad priča o tome, da nađe način da malo drugačije to kaže. Ja nemam ništa više za reći, imam jedno, u stvari, pitanje, mislim, to je, ja mislim da ja to mogu odgovoriti, a to je, postavio je, znači, lik je vidio, malo prije sam ja postavio sve one vježbe na Instagram, prije što radim, i on je postavio mojim pitanjem, kažem, to je da izađem iz ekstenzije i da malo ovo ono, i on meni kaže, jel ja onda kad uđem u trening, neću moći ući poslije tih vježbi u beast mode i neću moći dizati dovoljno kila, odnosno neću moći. A to ja kažem, ono, ko što sam na početku ja rekao, nama je lako ući u taj beast mode. Teže nam je ući ovaj hibernate tako. Mode. Tako da je... Pa pazi, gledaj sad, jedna stvar bitna. Uglavnom, veći deo dana, znači sad, da ne generalizujemo, ali ljudi će biti pod stresom. Šta god, znači ako si ti na poslu bio, sigurno si pod stresom. Ako si došao autom do teretane, sigurno si pod stresom. Znači, kakva je, znači, vožnja, kako ljudi voze, znači, kakav, znači, jednostavno, i onda, ako si ti već pod stresom, mnogo je teško da si opet pod stresom na treningu. Znači, mnogo je bolje da izađeš iz stresa, da bi ponovo ušao u stres. Znači, da ti tih 5-10 minuta izađeš iz stresa, 5 minuta, i onda kreneš na trening i opet se vratiš u taj bistvo. Znači, mnogo je bolje nego da si ti iz stresa odmah u stres. Mislim da je pametnija opcija, ako gledamo, znaš, na taj način. Imaš još nešto reći za kraj, možda za... Pa iskreno, pa ništa. Ne, sve smo rekli, jel? Sve smo rekli, stvarno. Ej, hvala ti stvarno puno, ja nemam više ništa, ja sam toliko mi je super ovo sve što smo riješili, pitanja, ova... Ako neko ima još pitanja, nek napišu u komentar, nek pita najbolje tebe. Najbolje tako, nek pišite u komentaru ili mene ili tebe, pa ćeš da proslediš svakako, pa ćemo da odgovorimo ili u komentaru ili ćemo, ne znam, i da snimimo šta ima veze. Svako. Super, hvala ti još jednom puno, stvarno ja sam najviše, toliko mi je drago što je ovaj podcast napokon riješen, jer sam te ganio već sedmicama. A pazi, meni je sve to, nije to da, nego jednostavno organizacija, posao i tako dalje, onda ne znam, sve mi se skupilo, još sad gledam Wimbledon, znači svaki meč volim da gledam kad je Wimbledon, tenis, zato što je to trava, znači onda, znaš, bukvalno plus leto, spavanje, energija mi je drugačije odmah čim se menja ovo vreme, haos.
Ma ja, ma ne, ja sam bio totalno, kažem ti sad ovo sve u haosu. Ja gledam sada evropsko prvenstvo. Onaj, sad ćemo vidjeti kako je Švicarska prošla pod Španije. I ništa vama želim, ako ništa više nemaš reći, onaj, Miloše, Milane, znaš koja je fora? Znam. Hvala što ste gledali, budite tamo jedan prema drugima.